Ma gledajte, ja nemam, ne volim komentirati afere o kojima nisam čitao i stvarno ne znam ništa o tom slučaju. Ono što ja mogu reći za Dragana Primorca, ja ne znam ko bi glasao za njega. Evo, ja stvarno ne znam, ja se pitam ko bi glasao za tog čovjeka. Evo, to je ovo kad vam pričam o vrijednostima i stavu. Dakle, mene možete mrziti, možete me voljeti, ali ne možete reći dakle da nemam neka... Ja kad gledam Dragana Primorca, meni je to kao nešto prozirno, kao... Ja tu ne vidim ništa zbog čega bi mene natjeralo da evo i govorim protiv tog čovjeka. Evo, pitali ste me o njegovoj aferi, ja ne znam zašto bi ja i govorio protiv njega, jer jednostavno tu nema nikakve emocije. Ja mislim da je politika i emocija. Znači, prvenstveno emocije. Tako da, evo, ne znam, ja ga radije ne bi komentirao jer je potpuno nebitan.